Evo ga. Ko ti je, evo. Ajde u šetnju, čekaj, nema se. Nema veze, misliš i o tom. U toj fazi stigli. Neški ćao. Lepota da znaš da je lepota. Lepota za šetnju i za sve lepota. Tako li je to? Tako li idemo zajedno? Ja ne znam je, bava je. Ja ću da idem. Ajde. Še prođemo tamo uče. Ajde.